dobrodošli u moj prvi vlog u 2026. godini. Idemo u Zagreb kod Marka KC-a i vidjet ćete šta smo sve radili, koliko nam je hladno bilo i koliko sam dugo bila. Inače ja nikad ne snimam vlogove, tako da nemam pojma što da radim, ali nema veze. Idemo. Dolazim do stanice, treba da čekam bus, da idem u Ušće, jer moram da kupim čizme, će biti prehladno, moram da kupim mene skijaške pantalone, tako da to moram brzo večeras da uradim jer sutra neću stići. Inače ne budete pametni kao ja da idete u patikama po ovom snegu jer je lapavica, grozno je i bit će vam mokre noge kao što su meni bile. Evo me ispred Ušća, znači plan je da kupim Timberland čizme jer su mi oni najbolji kao za te zimske, iako kod njih ima, pošto nemam pojma gdje bi to našla, ove zimske futrovane, skijaške praktično, znači ću se smrznem. Idemo na Sljeme, znači to je plan. Gledali ste vjerovatno Markove klipove kako ide na Sljeme, kako vozi bicikl i tako dalje, ali sad je tamo napadalo toliko snega, bukvalno jedva čekam, kunem vam se. Inače ovo vam je cheat kod, bukvalno ako hoćete da idete van snega, malo kružite, ali nije strašno. Ali imam još jedno veliko obaveštenje. Uskoro ću imati svoju prvu pozorišnu predstavu. Igraće se u Beogradu, a tačan datum izlazi za koji dan. Zato se obavezno priključite našoj Viber grupi kako biste na vreme saznali dok se sve karte ne rasprodaju. I ono što je najbitnije, ovo će biti interaktivna predstava, što znači da ćete i vi moći da izađete na binu da igrate sa mnom. Čim saznam tačan datum, odmah puštam obaveštenje na Viber grupu, zato brzo se priključite. To vam je prvi link u opisu videa ili pinovan komentar. Kupila sam ove čizme na kraju, malo sam bankrotirala, ali su dobre, i kupila sam i ove pantalone na kraju. Nakon toga sam sela da popijem kafu i malo da odmorim i posle idemo kući da se pakujemo. Ljudi, vratila sam se kući, crkla sam, premorena sam, već sam u pidžami i da, ako se neko pita zašto nosim kapu na glavu dok sam u kući, prljava mi je kosa, okej, priznajem. Bolje ovako, verujte mi. Inače, evo ih čizme koje sam kupila, koje sam vam malo pre pokazala. Bile su kao na nekom popustu i koštale su 14.000, iskreno i dalje puno, ali ok, kvalitetne su, trajeće mi nekoliko godina. Zatim ove skijaške North Face, u suštini najobičnije crne, dakle takve sam ih želela da kupim. One su također bile na popustu, ali što ja ne sednem lepo, nego si krivim ovde. Rekli su mi da ako kupim i majicu, pored toga da dobijam još dodatnih 20% popusta, tako da me majica koja košta 2.500 na kraju bukvalno izašla 200 dinara, znači kad se sve spoji. Tako da, mislim, okej, cool majica, na foru neke oversized majice, sviđa mi se, što ja ne. Sada treba da pružim veš. Ljudi, ja se iskreno nadam da će se ove debele stvari osušiti do sutra, jer ja putujem bukvalno sutra. A inače, kako je zima, mnogo mi se teško sušiti stvari, ne znam iz kog razloga, ali iskreno obzirom na to da je hladno, bukvalno mi je najbitnije da mi se hluhopke osuše, a one će se osušiti, realno. Tako da ja pakovanje ne mogu da završim danas, jer će mi bukvalno neke stvari biti mokre, to jest ne mogu odmah da ispakujem. Sutra, čak i da budu malo mokre, nije strašno. Ok, strpat ću ih tamo dok ja dođem, prosušit će se, bit će sve ok, valjda se neću buđeti ni smrdeti, tako da snaći ću se. 2 para pantalona, u 3. ću da putujem. Ovo što sam danas kupila, to ću perem kod Marka, nisam stigla večeras. 1 rolka i 1 džemper, 2 duksa, majice, čarape, gaće, 7 majici, dakle jedna je za spavanje, druge su kao rezervne ili ispod džempera, čega koja se nose. 2 peškira, sigurno se neću brisati nekim maretovim, prljavim, žvalavim peškirima. 1 rezervnu trenerku za ne daj Bože i rezervnu kapu opet za svaki slučaj, ići ću u nekoj beloj, pa ako se isprlja ili nešto tipa. Kako me nervira ovo što mi strči ovako. Takođe, ovaj ranac ću da nosim kao ručni prtljag. Ljudi ko? Nebitno, uglavnom, znači ovo ću nositi kao ručni prtljag i zbog toga ću u ranac da strpam ovaj ranac. To jest u kofer ću da strpam ovaj ranac. Realno, ovi mali rančići su zakon. Inače, mene u cijeloj priči najviše brine vremenska prognoza, ali ne zašto će da bude ekstremno hladno, bukvalno ekstremno hladno, nego zašto su najavili neku ledenu kišu. Sad, ja putujem avionom, zbog toga mi upravo iskaču reklame za letove i nadam se da to ne može da odgodi let. Iskreno, mogla sam i autobusom da putujem, ali mi je bila frka jer vidim da su ljuti minusi, put traje 6 sati, ne znam šta možda me snađe. Tako da sam odlučila da idem avionom, ali kažem vam šta ako mi odlože let, šta ako baš u tom periodu, a pritom let traje sat i 15 minuta. Ako sam ja baš toliki baksus da za vreme mog leta to bude, ja ne znam šta da vam kažem. Snimat ću vam ono kako spavam na aerodromu otprilike, ali nadam se da neće biti to u pitanju. Ljudi, zašto mi piše da je let za Budimpeštu 7 dinara? Kakav je ovo skem? Čekaj da vidim, ovo ljudi možda je istina. Naravno da nije istina. Ljudi, uspavala sam se, kasnim, ništa vam kući nisam snimila kako sam se pakovala, da znate. Dobro jutro. Gledajte gužve, ljudi moji, ja nikad neću ući u avion, a pritom kasnim. Vodio Zagreb, kaže ovaj je rok 106 do 117.
To je verovatno tamo negde. Znači, gužve su nenormalne sada u toku praznika. Zato što da vam kažem, ljudi, znači, izbegavajte putovanje u toku praznika. Mislim, svuda je gužva i u autobusima i u avionima. Čisto da znate kakva je situacija. Dobro je što zapravo ovde nije gužva, ovde da sam ja. Nije bar onako kako je kod mene, tako da idem da stanemo red. Inače, prošla sam pasošku kontrolu, pola sata mi je ostalo do leta i dalje na tabli ne piše gde treba da idem. Ali pitala sam radnika u suštini šta se dešava i rekao mi je dok ne piše, u suštini to je to, kao nema šta se brinem. Ovde levo vam piše kada je let trebao da ide, a desno piše kada je zapravo otišao, tako da dosta letova kasni. Iskreno nadam da neće ni moj let kasniti, mislim kako kasni 20 minuta, ko što je jedan kasni okej, ali nadam se da neće biti neko veliko kašnjenje, iskreno. Kako sam čekala i kad je prošlo 20 minuta videla sam da letovi dodatno kasne. Inače, tek sad vidim da sam loše videla i da letovi u prosjeku kasne po sat i po vremena, a ne po 20 minuta, pola sata, tako da moj let je u 5:05, znači treba bi po toj logici da krenem negde u pola 7. Što kao, nije strašno, ali obzirom na to da mi let traje sat i 15 minuta, jeste strašno i nadam se da će bar toliko i da bude. Znači da neće biti više od toga. Šta da radim? Bila sam spremna na to da će letovi kasniti. Opet kažem, samo što manje da kasne i to je to. I evo, moj let je upravo trebao da ode, ali ništa. Nisam planirala, trošim bilo šta para ovde, ali kad se već smaram, naravno sat vremena otprilike, kupit ću kafu i reći ću vam koliko košta, okej? Da znate da postoje dve različite vrste kafe i, na primjer, kapućino selekcija košta 475, a ta neka skuplja, zaboravila sam koja, košta 495. Cene jesu jače nego inače, ali nije toliko strašno kao što sam očekivala. Ovaj tren kad sam videla da na tabli piše zapravo gde treba da idem i nemam pojma kad je to bilo napisano, možda je bilo pre 15 minuta, pre pola sata, zato žurim na gate. Moj gate je totalno na drugoj strani, gledajte ovo. Ja sam bila tamo iza gde su svi A-gate-ovi, moram da idem tamo do 10. A ja ne putujem često avionom, me ništa ne kontam. Problem je što mi ne piše kada kreće i nema nikog na onom pultu za prodavanje karata. Kad se nadam da imam vremena da do večer mi se baš ide. Prvi bih išla ovde nego u avion. Da moram brzo, pardon. Pošto svi letovi kasne, različiti ljudi ubijaju vreme na različite načine, ali na svu sreću ja imam laptop. Evo najnovije informacije na tablet, piše tek u 7:35. Znači, bukvalno 2,5 sata kasnije. Unlucky. Malo sam gledala YouTube, a malo neki film. Još jedno sat vremena do ukrcavanja, tako da idem još malo se prošačkam, nego više sedim i da gledam YouTube. I dok sam šetala, ogladnila sam i videla sam hleb i kifle i bila sam nikad srećnija jer sam mislila, okej, konačno nešto jeftino na aerodromu. Kad ono, međutim, ova mala roll veršla je bila 330 dinara, znači cene ubijaju. I nakon više od 3 sata čekanja, konačno se ukrcavamo i polećemo. I iskreno, ovaj zvuk je prestrašan. Za obavezno vezivanje. Ako želite da spavate, molimo vas... Zaspala sam u avionu, ne znam gde se nalazim, ali znam da sam stigla do Zagreba. Konačno. Wow. Šta? Odi. Šta ne kontam? Daj dođi. Ljudi, gledajte ovaj trik. Ne, to više nikad si uradio. Što je mi upalo u oči. Ljudi, znači ima toliko snega, pogledajte, nego je beli šal, pa se slabo vidi. Puno je snega, sve je napadalo, gledaj mi glavu, alo. Ljudi, previše snega ima u Zagrebu, znači u Beogradu nije bilo ni pola od ovoga. Gledajte. Odi još nazad, pa ćeš vidjeti. Osam ih pitan da mi pozime kliska se ja spustim, ali nemaju ništa. Oni nemaju ništa, znači nemaju kliska, nemaju usanke, nemaju ništa, nemaju ni kesu. Doslovno. Ne znam za vas, ali pišite dolje u komentaru kako vi zovete onu plastiku malu koju stavite pod guzicu i onda se spuštate. Mi to zovemo pičiguz. U narodu poznatiji kao pičiguz. Ljudi, crveni smo kao paprike, ali smo još malo stigli do naše željene destinacije. Gdje je auto? Kad sam je auto, bre, snimaj ovo, zašto smo došli? Došli smo do KFC-a, let's go! Kao što rekao, gladnije smo, sada smo malo je promrzli, pogledaj me, alo. Ti nemaš to rumenilo, alo? Molim, nemam, ja sam topljen. Gle, evo ono rumenilo. Evo, pogledajte mene. Po meni je to. Ja volim zimu, ne znam za vas. Ne volim baš. Pišite dalje u komentaru ko voli zimu. Subscribe-ite se ako ne volite, kao ja. Očekivali smo da će biti krcato puno, ali nije toliko strašno. Vidi mene. Da, nema tako strašno. Kaže, nije strašno. Pazi ovo. Moja su dobro. A šta da radimo? Ne možemo se tresti sa 100 godina. Evo je klopica, ljudi. Evo je moja. Vidi ga, ne da mi s tim
chips. Aj, šta kažeš, Mare nikad nije pio bubble tea. Dobro je ovo. Dobro, a? Koji si ukus uzeo? Ovo je mango. Top, znači zadovoljan si, ja. Brate, krompirić vam je drugačiji nego naš. Da, bolje. Drugačije. Vratili smo se peški. Vidite obrazi, a Mare ništa. Dobro jutro narode, kao što vidite danas nam je Puffy Hair Day. Ili vam ga u prevodu pada sneg, pa ni ne vredi ovo mnogo sređivati, ali kao porasla je, pa kao liči na nešto, mada mora se šišam. Uglavnom, moramo da idemo do Decathlona, treba da kupim ja rukavice, treba da kupimo još 1000 nekih gluposti, idemo konačno na Sljeme. Znači ljudi, sneg neprestano pada, ne znam koliko se vidi vidi se malo pada, ali sinoć je padao kao lud i napadalo je baš brda kao što vidite. Tako da pogledajte po kolima koliko ima. Znači jedva čekam da vidim koliko ima na Sljemenu. Šta imaš ti da kažeš na ovo? Biće ovo ludi dan, mnogo ludi dan, jedva čekam, znači 10 godina, mislim da je čak više od 10 godina toliko snijega nije bilo u Zagrebu, tako da ovo je brutalno. Spremamo se za Sljeme, moram sad i pokazati kakve su to hlače prave za Sljeme. Znači pogledajte, pogledajte, vidite koliko to postavu ima, znači nema da se smoče, pogledaj ovo, razumiješ? Znači nema. Ali gledaj ovo, a prije toga, naravno da ćemo ispod i staviti tajice. Znači ja sam u Decathlonu kupila ove koje su futrovane i postavljene i platila sam ih 52 evra i 5 puta su bolje od ovih koje sam kupila, koje su obične, koje su koštale oko 70 evra. Tako da mi je Mare rekao jedno vreme da kupujem samo u Decathlonu, ja bih to uradila. I kupila sam ove rukavice koje su došle bile malo skuplje, bile su oko 40 evra. Meni je hladno uvek, ja ću obući sve štinom. Nakon Decathlona idemo u tržni centar u nadi da ćemo naći Kliska, ali nigde ga nema. Mora sponsor sve plaća. Burži. Bankrotirat ću pored Sare. Hvala Bogu, ja mogu da pojedem kako hoćeš. Tvoj na kraju skuplje koštalo na moje, a ja više uzeo. A lakše. Nakon što smo sve obavili, konačno idemo ka Sljemenu. Ljudi, idemo na Sljeme, kao što vidite, sve je bijelo oko nas. Oko mene je cijelo. Vrati se u kadar, ovo dečki. Dobro, debeli treba stati u kadar. Znači, pobegao mi iz kadra, lika. La šećera. Idemo, inače da znate da je za građane Zagreba besplatno, a ja moram platiti 10 evra. Neka. 10 evra. U naš mali budžet da stavi malo para. Čijemo, to se ovdje ovako skenira, nisam... Pa moraš skenirati, nemaš. Istekla kada, zašto sam se zbagovalo, vratilo se odmah. Ljudi, jedva su me pustili, šanse ne, pustili su me, pokazali smo im račun. Znači da sam kupila bukvalno minut ranije. Lujde ovo! A šta je to? Sad je već mrak kak mi idemo. Ovo, ja se plašim. A ja moram skakati. Pa ljudi da skočim. Jesmo stigli već? Ne, nismo. Kako nismo? Sad ćemo stati kad nas opet diže gore. Mrak, ljudi. Ček, sad ide brzi dio, sad gledaj ovo. O ne, stvarno. Sad je sporo i sad onda ide... Okej, lažeš me, će bude brzo. Ne lažem te, ozbiljno sam. Nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas! Neće, daj to ide sporo, daj polako. Znači ljudi, Sara nije znala, ali 20 minuta se vozimo sve do vrha. Da pokažem ljudima kako ide vrh. Pogledajte kako je tamo grad Zagreb. Gledajte ga. Pogledajte ljudi kako ovo izgleda lijepo. Znači ja ću skakat. Nemoj Mare! Ljudi, ja ne znam šta je za Sarom, a ja sam je doslovno rekao da ćemo se voziti 20 minuta. Lažeš mi, sigurno neće biti 20 minuta. Dobro, nisam rekao 20 minuta, ali sam rekao, pa žičara, mislio sam da ti znaš to. Pa ja sam mislio će to traje bukvalno 3-4 minuta maks, ono kao... I da neće biti ovako uvijek uspona i padova i sad kad sam vidjela ovu dubinu, brate, bukvalno mi boli stomak. Ljudi, jedan strašan strah od visine. Doslovno da je slušala i gledala moje videe koje sam ja snimao sa biciklima, znala bi jer ja ovdje idem sa bajicom na planinu. Saro, molim. Jel voliš svoj život? Mislim da nemam više života u meni. Znači, mislim da je svaki atom duše napustio moje telo, ostale su neke mrvice. Znate koja je razlika između straha i fobije? Strah je kao bojiš se nečeg realnog, a fobija ti je iracionalni strah od nečeg. Znači kao ti znaš da je ono sigurno, ali se bojiš i dalje. A ti si vidjela gdje se idemo, kak nisi skužila? Ne, nisam znala, brate, da ćemo ovoliko dugo ići gondolom, brate. Mislim sam da će ići mnogo kraće, mnogo manje, nisam znala da ovo traje 20 minuta. I sad, tek kad sam vidjela kao koliko je to, razumeš, i visoko i daleko i koliko ima ovih rupa i ispod, znači pretrenula sam, ljudi, kunavam se. Ljudi. Živa se.
debela, idemo. Znači ovak ljudi, ovim tu putem, prije svega, došli smo gore s one žičare, vidiš tam gdje je ova mašina što čisti snijeg? Da. Znači odavde gore se spusti s biciklom na 30 na sat sigurno. Da. Tu zakočim lagano da bi prošao ovim tu dijelom i tu se onda dolje spušta. Ali nije to toliko strmo kak izgleda taj dio. Dolje dublje u šumi je puno strmije. Ljudi, ja ne bi smjela, majke mi, ja jedva i ovo smijem, a kamoli to. Znači, ne znam kako ću se spustiti, majke mi. Nažalost, ubrzo je pao mrak, tako da i ono malo što smo vam snimili se nije vidjelo. Ljudi moji, 4 ujutro. Ja oka ne mogu da sklopim. Verovatno ste vidjeli kad je Marko bio kod mene da je rekao da je onaj krevet mnogo udoban. Spavam na ovom starijem kauču i iskreno ću vam reći da se nikad bolje ne naspavam. Kako su dobri ti stariji kauči. Ljudi moji, za razliku od toga, ovaj njegov krevet je katastrofa. Osjećam se sad malo kao princeza na zrnu graška koja kuka, ali ljudi, ja već 3. dan ne mogu da spavam. Sinoć nisam spavala, preksinoć nisam spavala kako treba. Večeras legnem, u fazonu sam, brate, mrtva sam, umorna, taman ću se naspavam. Legnem u 10 uveče, ustanem u 2 ujutru kao vampir. I sada ja kažem vam oko 4 i ja nemam šanse da zaspim. Pritom je napolju minus 12 i zbog toga što je napolju minus 12 ćemo da vidimo da li je toliko hladno. Na brzaka ću ja se obučem, tako da imam ovu jednu trenerku, sad ću da obučem i ovu drugu. Me mrzi sada navlačim one hlohotke i gluposti. Znam da izgledam kao čovrnina, ali bitno mi da mi bude toplo, okej. Još jedna stvar, hoću da sipam u toplu vodu i da je bacim u vazduh. Vidjeli ste to 100%. Tako da ćemo sad, znači ovdje je hladno, sad ću da prospram i sipam toplo. Ovo ljudi, sve je ledeno. Ljudi, što je najgore, mislim da nije dovoljno hladno da bi ovo uspjelo, jer ljudi bace vodu i ona se bukvalno pretvori u prah. E sad ja moram da se malo odaljem, jer je tu pored auto, ne vidite ga? Vidjelo se malo, ne znam da li je kamera uhvatila, jako malo se vidjelo. Ne može, znači meni je iskočila neka devojka koja je to snimala na minus 25 i njoj se sve bukvalno pretvorilo već u ledenu paru, ali kao što vidite minus 11-12, definitivno nije dovoljno da bi se to uradilo. Tako da mission fail za vami. Ju, što je hladno, ljudi. Ja nemam rukavice, jezivo je. Pa možda sam trebala topliju vodu, ja nisam uzela baš nekog ključala. Bojim se, ugasit mi se telefon, onda sam gotova. Ljudi, nemam rukavice, bukvalno moram na svaki 10 sekundi da smenjujem ruke. Prehladno je. Ljudi, ovo je na sred parka, kao što vidite, probat ću sad ovdje opet. Znači, mnogo je hladno jer duva vetar, trebala sam rukavice, uzmem bar one male. Ali nema veze, sve za kontent. Ne, ljudi, ili mora da bude baš mnogo hladno, ili baš mora da bude velika razlika u temperaturi. Ali ova voda je maltene sad mlaka, tako da bukvalno moram da uzmem najvreliju vodu. Ne mogu sad da kuvam ništa, zato što Mare spava. Tako da ću sipati sa česminu najtopliju. Jer inače nisam to uradila, nego sam sipala kao neku mlaku. Ne znam što sam to uradila uopšte, nemam pojma. Inače, ovdje sa strane na obe šake se nešto dešava. Znači, previše mi je hladno. Moram da ostavim malo da zagrem šake, jer to možda bude baš loše. Znači, pazite se za to, meni uopšte nije bilo pametno ovo što sam radila bez rukavica, jer inače mogu vam se zavade prsti. Ljudi, mislim da nema lepo od ovoga, mislim da bukvalno voda mora da bude ključala. Znači, kažem, nasipala sam najtopliju koju sam mogla. Ja sam se upravo ispolivala, nisam ni snimila, ali inače ne radi, gledajte. Ne, znači ova voda ili mora baš da ključa, ili napolju bukvalno mora bude minus 25, ili kombinacija oba. A ovo je najniža temperatura koju ćemo imati, tako da nažalost ono što ste vidjeli po TikToku nema šanse. Znači bukvalno je nemoguće. Kao što vidite, oblačimo se, idemo da pravimo sneška. Vreme je prelepo danas i prehladno je, zato smo se natruntali ovako, obukli smo se debelo i slojevito. Najjače. Kaže debela, kao što vidite, pa normalno da vide ljudi, što pričaš ti? Što pričavam? Ljudi, se... Gde je, alo, ne vidi se, vrati. Joe Line ti je manji od mog, vrati. Ajde, debela, nemoj da pričaš. Strašno. Maši, Mare. Jel mašem? Maši. Mašem. Ljudi, seli smo u Krašov lokal, znači sada jedemo kolač od bajadera. Znači ne bajaderu, nego kolač od bajadere. I moramo da ga probamo, iskreno ću reći kakav je. Nisam to očekivala, malo je drugačije nego što sam mislila. 10. Opet žeremo.
ti ne ide dobro. Borac. A, Saro? Znači ja se smrzavam zato što on gleda ovdje ljude kako driftaju. Ljudi, sve ovo lepo, ali meni je ladno. Vidi ih pitamo da nas maze gajbi, jala? Živite, Ma vidi kako, gle bebea, gle ovo. Znači ne znam da se izdriftaju. Znate ono kad ljudi odu na more i dobiju boju po crne, da mi je neko rekao da je to moguće na obrazima dobiti crvenu boju od hladnoće, ja mu ne bi verovala. Znači, meni nikad nisu crveni obrazi. Napolju, mislim, vidjeli ste i brada i obrazi kao paprika. Ali sad sam i dalje dobro ne računam kao ovu bubuljicu kontate, ali ljudi, ja nikad već ne izlazim iz kuće, kunavam se. I došao je poslednji dan kada treba da idem kući. Sreća pa ovoga put let nije mnogo kasnio, možda nekih 15-20 minuta, ali to iskreno nije strašno i opet vam kažem, obzirom na to kako je bilo vreme, dobro je da je i toliko kasnio. U svakom slučaju mnogo bolje nego kad sam dolazila. Ljudi, stvarno sam previše para potrošila. Znači, nema šanse da dam 25 € na taks. Kasno je uveče, nemam kasnije nikakve obaveze. Jes da će mi trebati sat vremena do kuće, ali što se ne bih prođirala busem, iskreno. Ja nisam rođena na nekakvom dvoru, razumete, tako da eto da vidite da se youtuberi tiraju busevima. Jedino je možda malo pada kiša, ali kao okej, ovdje sam, ima tenda, imam kapu, imam sve, tako da ukoliko mi baš bude trebalo, ali mi za sad ne treba. Tako da čekam autobus za 5 minuta. Nije nešto dugo, neću mnogo smrznuti i to je to, vidimo se kad stignem kući. Ljudi, ovo mi je možda najgluplja odluka u životu. Znači, niko sneg nije očistio, a ove čizme su tako, znači tako se klize, rip.